Mnogi je već prepoznaju kao Milunku Savić, srpsku heroinu iz Prvog svetskog rata o kojoj je napravila pravu ličnu ispovest, ispovest o životu i smrti, ratu, Srbiji i njenoj istoriji. Iz ugla žene borca koja je dobila mnoga i najviše odlikovanja, naša gošća ne samo da glumi Milunku Savić, već je i autor teksta za predstavu. Prošle godine obeležila je i vredan jubilej 20 godina glumačke karijere. Vesna Stanković, glumica Jugoslovenskog dramskog pozorišta sa nama. Vesna, dobro jutro, dobrodošli. I evo čestitke u ime redakcije Jutarnjeg programa. Nije mali jubilej, pričali smo sada i o vlasti i o radi, ali zaista dve decenije, onako kad se kaže, pa deluje to zaista veliko. Meni je veliko, a i malo, i taman mi je negde, dakle, potpuno. Sad kada kažete po prošle godine, a ja onda kažem, pa ček, to je bilo prošle nedelje. Da, da, već je nova, tako je. Pa ja kažem, kako pa prošle nedelje sam slavila, imala tu moju svoju malu proslavu i predstavu, pa sam imala svoju kao premijeru stand-upa. To mi je bilo najveći stres, pravo da vam kažem, jer imati, to je bilo u Narodnom pozorištu na 4. spratu i bilo je negde oko 180 kolega. Od toga, ja kažem, jedno 120 glumica koje sigurno gledaju i kažem, ja bih ovo sigurno bolje uradila. I ja kažem, to je stvarno, to mi je možda najveći stres bio, kako da izađem pred svim, jer kolege su vazda najveći kritičari. Ali to su bili neke kolege koji su došli, koji me vole, koji me podržavaju i oni su bili moji navijači. Pričat ćemo o tih 20 godina. Da počnemo sa Milunkom, jedna fascinantna priča, fascinantna sudbina heroine Velikog rata koja je vama u stvari postala jedna velika inspiracija za tekst. Pa šta ste sve i koliko naučili u tom dugotrajnom procesu pripreme i pisanja? Sam proces nije bio toliko dugotrajan u smislu do kad sam ja počela da pripremam taj tekst, ali sve godine pre toga koje sam ja negde provela, su bile priprema. Tako je, baveći, čitajući, istražujući, jer sam zaista fascinirana uopšte tim velikim herojima. Ali ona nije bila samo heroj rata. Ona jeste provela 7 godina svog života u ratu, u uniformi, u rovu, sa puškom. Mada je pištolj nosila do kraja života. To sam je otkrili njeni unuci, praunuci. Ona je bila heroj života, ne samo rata. Ona je posle rata radila kao čistačica. Znamo već tu priču, imala je težak život. 16 godina je radila kao čistačica najniže kategorije, što znači da je čistila WC i hol i sve kancelarije i sve najgore poslove, da bi onda pisala, molila da dobije tako je unapređenje, da bi avanzovala da postane čistačica drugog reda. Dakle, to je onda, ima pravo da pere i prozore i briše kvake i gelendere. Mislim, to je strašno. Ali ona je sa tom platom svojom čistačice, gde je radila 2-3 posla uvek sve, ona je izdržavala svoju i tuđu decu. Jednu ćerku je rodila, 3 je usvojila zakonski i preko 30 dece je dovodila svakog leta iz kopaoničkih sela i hranila, školovala, oblačila, izvodila na put. Jer je smatrala da jedino obrazovanje našu zemlju može da spasi. I to nekako se sve ustremilo i na predrasude koje svi imamo kada je reč o ženi u ratnoj Srbiji, o ženi koja nije samo majka i domaćica. Bilo je mnogo žena u ratu koje su nosile pušku. Sada, pošto se time bavim već unazad, napravila sam predstavu o Luizi Mišić, ženi Živojina Mišića i predstavu o Vojvodi Bojoviću. I, mislim, imam razne te neke, kad se dotaka, zaroniš u tu tematiku i to samo ide jedno za drugim, ide i onda ja kažem, ja bih se celog života mogla baviti samo tim i nikada ne izgubim. I valjda to prepozna i kritika i publika, vole predstavu. Vole. Pa kritika mnogo ne interesuje iskreno. Nisam ni zvan, nisam se time bavila kao na taj način niti me zanimalo. Mada jeste u smislu da je to pobeđuje na nekim festivalima i tako, ali meni je najvažnije to kako reaguje publika. Ja igram to u Matici iseljenika. Evo 30. januara opet igram, ali je igram svuda po svetu. 138 puta mislim da sam do sad igrala od ne znam, Švajcarske do Australije, potpuno gde sam je sve igrala po svetu, i u Srbiji, i u svakom selu, na livadi, u školi, ispod jabuke. Sve je scena. Sve je scena. Ne, ona priča svoju priču. Ona dođe sa svojom metlom i svojim
tim nekim kostimima koje oblači i priča. Ali publika, kako to, ne publika, to su ljudi, mnogi dolaze, svi smo mi imali nekoga, ako ne u porodici, onda bar u nekoj pobočnoj liniji koje je ostavio svoje kosti negde na Kajmakčalanu ili kad se vratio s Solunskog fronta ili iz nekog od ratova, jer Srbija je ratnička zemlja, nažalost. Evo, ušli smo u novu godinu, još se možda nismo osvestili, ali počela je. Kakvi su vam planovi za ovu 2018? Biće i nekih putovanja, turneja? Da, stalno imam putovanje. Pravo da vam kažem, evo ja sad odmah idem da predam za pasoš, jer sam shvatila da nemam, trebam i za američku vizu, da imam nekoliko onih slobodnih listova, a onda sam mi nešto nalupali i nema, moram da idem. A Sokini Bosina predstava Zvezdara teatra, koja je evo sada u prošle godine bila u Australiji, pa je bila ne znam svuda po svetu. Sad idemo u Berlin u februaru, a već u martu idemo, ili u aprilu kad beše, idemo u Ameriku. A ja sada se spremam, idem, igram Milunku u Beču za Svetog Savu i to je meni jako potresno, zato što je ove godine, 1918. godina je bila godina završetka Velikog rata, sada je 100 godina, posle 100 godine Milunka ide u srce Austro-Ugarske imperije koja je bila njen najveći neprijatelj. Tako je, dakle ona ide tamo, da tamo priča svoju priču o ratovanju sa Austro-Ugarskom. Mnogo mi je to potresno. Mislim, onako u crkvi, u tom drugom bicirku ću igrati 26. U stvari, jedan veliki čas istorije i vama, ne samo struke. Jeste, da. To nije samo pozorišna forma. To je, mnogi ljudi koji nikad nisu bili u pozorištu, jer sam igrala na raznim mestima, i onda su govorili kao, jao, pa ja ne znam, ne volim ja to baš nešto pozorište. Ja kažem, ne, ni ovo pozorište. Samo da ovaj priča, ti deda priča, priča. Kaže, jeste, priča, pa dođi da gledaš. I kažem, to, i kaže, ne, pa pozorište u stvari divno. Jeste, pozorište je divno kad ga pričaš na pravi način i kad ga na pravi način prikazuješ. I kad se spusti, pa i na livadu. Pa naravno. Gde god ima publike. Rekli smo 20 godina rada. Čega se rado sećate? Ima li nekih hajlajtova u te dve decenije? Ljudi. Ja samo pamtim emocije i odnose sa ljudima. Zato je sad meni bilo to dragoceno. Ja sam, kad sam napravila taj svoj mali stand-up i tu svoju proslavu, stand-up se zove Svesno M. Verujem da ću ga igrati po celoj Srbiji, dalje i šire i sve. Onda sam zvala ljude sa kojima sam radila za proteklih 20 godina. To je bilo nekoliko stotina ljudi. Pola se odazvalo, neki više nisu sa nama. Ali je, meni to je ono što je najdrago. Kažem, ljudi su moji najveći kapital. Za ovih 20 godina svi ti odnosi sa kojima, ljudi sa kojima sam se susretala, odnosi sa koje sam uspostavila, ljudi te promene, oplemene, učine te da budeš boljom, svesnijom, zdravijom. Tako da ja mislim da sam baš bogata osoba, baš zbog svih tih ljudi sa kojima sam se sretala poslednjih 20 godina. Pa tako i zvučite. Kako ste uopšte zavoleli monodramu, pantomimu, evo sada stand-up, to je neka modernija forma, ali je... Biti sam na sceni. Pa slučajno, nisam ja htela. Ja sam biće čopora. Ja volim da nas ima mnogo na sceni, da volim da nas ima 30 oro. Nije mi važno to da ja imam koliko ja i koje je moje parče, nego da budem tu, da budem deo tog života, tog mravinjaka pozorišnog. Međutim, slučajno se desilo pre 11-12 godina, evo već sada sam pročitala jednu knjigu, zove se Lina Tvrđa od kamena, i to je jedan pisac, Jovan D. Petrović iz Petrovca na Mlavi, koji je napisao divan roman, i ja toliko sam bila potresna se zbog te knjige, i onda sam rekao, ja moram nešto da uradim sa tim i napravim monodramu. 11 godina već igram punih tu monodramu, gde god se pojavi ta predstava, isto pobeđuje na svim festivalima i tako, zato što je to isto priča o ženi, ali ne o ratu, nego o njenoj ličnoj borbi. Ona je rođena iste godine kad je Milunka. Ali Milunka je otišla u rat, uzela pušku i otišla u rat, a ova je ostala. Ona je simbol svih onih žena koje su čekale. Tako je, koje su čekale da i deca dođu iz ratova, muževi da dođu, koje nema ni konja ni vola da upregne da ore, nego samu sebe upregne pa da izore parče zemlje da može da prehrane. Ja se sad naježim kad sve to priča. I onda je ona toliko puno snage, puno života, a ja sam rekla, ja ću igrati do kraja života. I nema šanse da ponovo napravim još jednu monodramu. Dosta mi je monodrama. Ja sam već pola žena, pola monodrama. Ali kad je došla Milunka,
isto nisam htjela ja da uradim. Splet okolnosti se desio sve to. Ona sam znala da nekako me je ona pronašla da treba da ispričam. To su sve živi ljudi koji su, te tri osobe, i Lina, i Milunka, i Luiza Mišić, su žive osobe koje su mene našle. Kaže, ja hoću da se ponova ova priča sad. To je ono svesno. Svesno. Da, koliko mi treba da osvestimo. Hvala, evo još jednom čestitke i vidimo se tamo. Uskoro. Za nekoliko mjeseci. Sada Beč na Svetog Savu. Beč, pa onda imam Cirih i Berlin u februaru. Hvala. Hvala još jednom što ste bili.